Trebaćeš nam nešto kad piti si. Ajde. Vidjeli smo nadrak. Da. Nećemo to već previše. Ali smo nadrkali, ne? Znači, živa i zdrava za tog godina. Zanemadnje mu nesvest. Mali, zanemadnje mu nesvest. Mali, zanemadnje mu nesvest. Donjeg doma. Donjeg doma ima to na jedan. Iskreno. Znači, ja sam to je rekla... samo mali znak pažnje, ostalo ćemo... Ja nisam imao, ja sam ti dao novci za što sam sinoć zaradio, ovo je svako... Ali preterali ste, je. Čuj, preterati nama Versace, ne možete bavati... Ovo je... Ne morate maditi, to je krivopusto. Eto ga, da je sreće, da je ovakav bio odnos sa starta. Ti si za pučenje napao bez veze. Ti nisi u pravu. Ovo je za pile. Ovo je za pile i za fikus. Znači, smešno. Dobro, ja mislim. Vidio smo mi klinci. Ali nema veze. Ja ću sve da zaboravim. Sad smo mi to baš pričali, Zorice. I shvatili smo da si u pravu. Nisam ja ništa u pravu. Niste vi u pravu ili ja. Dobro, jesi iskusnija si, starija si. Mislim da treba da zaboravimo loše stvari. Tako je. Danas je rođendan. Ajmo da odvemo pesme na rođendan. Ako Bog da usuđili. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Zvonki rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i sreća nam bio. Živela, živela i sreća nam bio. Neke rođendan bravo! Malo Veržači, ništa to ne reze, ajde. Vidi, bez obzira na sve, znate biti ironiši, ali ovo je isto. Dobro, ono. I hvala. Meni da ti rekao da ti znam, vjerujem i da ti zaslužuješ. Slični smo svi.